Dobre. Neka mala, i Čale, ne znam da je Čale vidio isto nešto. Neka mala sa iskljujenim nosom, brate. Snimja balon u glavu si rekao. Pa dosta nije mater upoznala. A pokazao si Ali sliku? je, zimala je medicinka u osnovnoj školi. Ali nije iskriven nos, nego to nam nuče, brate. Jebo ga. Meni mama rekla neka ciganka, mala neki gypsy. Doslovno mi je rekla gypsy, engleski izraz, brate. Da, a šta će? Brate, medicinka teža je ovo. False information. Leđe, To je malo. debeli. Kada bude njeba, tišić manjsko. Doslovno neću. Jeba, ako ćeš jebat ćeš pred gradom i nigdje više. Ustani, ne tuče. A jebate, šta ti karaš, brate, beskućnice kad nemaš di nego ih dovodiš nazad, jesi retardiran? Brate, ne, Aj kod njih doma. brate. Pa ne mogu, brate, kod nje, jer ona nema, prvo ona nema 100 vrata, onda ona ima isti problem Pa s kojim se ti retardima družiš kad evo vrata, to su neki psihopati, brate. Zamisli s kim tekom vrata koliko ti moraš biti mentalno osakaćen. Jes. Zašto smiješ pred tebe? I ti ga vidi kako koliki je Bog ne može, ej. Pazi, to su ti ona mala gova što... Pa ne mogu mu ništa. Zato što se alfa. Zato što se radi. Fijalko! Fijalka, smrade jedan! Ti se sad te pospije kada si alfa, jesi ti bolestan? Ti imaš ozbiljno neki... ozbiljnih problema hrana. Da, odruju. A on pljesak za duju, Miliću, pljesak za duju. Pljesak na duju, pljesak na duju. Odruju. Ti si ozbiljno za sebe kada si alfa, jesi ti bolestan? Jesi ti bolestan? Vidi si jesam šta se... Samo pišeš skuba, ne moraš to raditi, samo piše u srcu skuba. Sako napiše SK. Ne SK. Kakav Fredek jebote. Daj mi da bićem sa... Vidi me Miliću, ja imam moći, brate. Ja sam Dr. X. A dobro. Tu je tipka pola u... Jebo ga. Kretaja na stolicu. Upravo. Jel ti to zamišljeni prijatelj da uju? Panju jebe! Brate. Valija, pazi šta radiš. Pusti meni da vozim ili... Jebać te Aj. one C4. Ne, Miki, ne. What the fuck? Ne pucaj auto! Da, ne. No kaži. Ne ti sad na. To si zbog ona da C4 budala razbaci na mene. Aj, zašto se rekao da čak i ne vozi? Pa zato što se napravi budala. A možeš početi da voziš. Aha. Pogledaj ti uzak. Da, ne izrazi da finišem. Ja nemam ništa za krivan sad volim. Daj me maj. Zapej, imaš 5 minuta da dižiš se. 5 minuta, nasi staje 5 sekundi. Ne mogu mi s autom dižat se. Ajme meni koji je retard. Neki odjevi. A dupane, jer kužiš ići puka njega noka, on će umriti 2 sekunde. Jesi ga ti sam noka 10 puta. Ovo, drugi sam. Šta ne voliš čekam ništa? Evo, pričaš. Ma, pričao sam točku. Ej, manja frost ne ide. Ajme meni. Ne voli ga fit, ne voli ga fit. Ne, retard. Iza sad već vidim, vidio sam. Ajel. Ajmo čo. Aj. Ti si mi retard jebo. Meni govoriš. Čekaj, meni se moram se skida. Dobro. Aj. Pa što se pucate, Bog? Meni govoriš. A ne baci meni C4, ja sam mu se lipo osvijeti. C4 koji će skinja 3 helta. Ti bolestan. Ja nisam tebi bacio čeći. Evo ko je molim. A tu ne slušat.
Jesam ti ja šta reka, nisam. Znam bilo. Kako je bila Zuzancija, Sisko debelo. Ma bljao, čekaj, digi. Gotov sam spijema kad te vidimo, brate. Offside. Na površći ovo. Miki, ja ne ura da ti je plan uspio. Samo ti pucaće pa. Ja ću tebi raznim cijelu kuću, pa ti gledam. Ne pucam ja, majmune mali. A, ja loše čujem, tako? Pa čuješ loše, glupane mali. Čapi te puca, jel? A ko će drugi ako neće on? Pa da nije neko treći. To kreće da ću ja odbiti ko zec. Kaputala. A svoj lik još bježi, Milić. Ali je. Da, ovaj jedan lik još bježi gdje ga nisi vidio. Pucate neko iz ovih. Nije meni. Ne neko ovdje ovdje. Brate, što se desilo? What the fuck? What the fuck? Trojica. Evo ga lik, sad. Jebote, pole pored nas. Ne duje! Duje i njegovi kanceri. I ti vidio što je duje napravio? Vidi, opet nije diga ručnu, Miliću molim te. Ode ti auto duje. Mogla si mu dostaviti auto, Milić. Što mi ti vidi video? Sad ćemo otići. Vidi. Pucate neko desno duje. Čekaj, dobit će se u drvo. Miliću tamo neko desno puca, ne? Evo ja ću da sada mu što... Evo u drvo. Ajde. Neko je puca duje. Ajde, uzmi. Pa pucaj ga. Bratec Martinko, još piš. Već ti uratuče, tik tak. Čing, čang, čong. Tik tak. Ćao. Bratec duje, kaj još spiš. Već te sestra tuče, bing Baš si gej. Ja sam kriv što tebe sestra tuče. Ja moga stenda na 13. Nemoj da ju hita. Hit na 15. Kako sam ja došao do 36? Znaš ti ono? Ti si hita si do upload budalno. Nisam! Vidi koliko mi daje karta! 40. Zašto meni daje koliko karta? Evo zašto baš sam je. stenda, Franko. 400 Evo zašto sam stenda na 13, Franko. Čeka, zašto je on meni hita 10 puta za redom? A da, ova zna koji je pravi klon. Pa može kliknit na tebe i vidjeti stecove kao. Može. Ne može, ona vidi razliku. Može. Glupane, kad ti koristiš ability piše klon. Jesi ti normalno? Eto mene. Oje. Nema ništa od tebe. Ništa vrat. Idem Dariusa jebat, alaj. Jebat će on tebe. Darius ima jebuka, ima. Pa ime majko. O, jumpali su me. Au vrat. A šta se u igrici dešava? A, hoda u kući, gore na katu. Čekaj, bacit ću C4. Baci mu C4. A biš... Uđi u kuću i baci C4. Uđi u kuću i baci C4. Evo, bacit ću ga odavde. A ja biš... Biće prisiljen. Dobro, gleda jedna vrata, ja ću gleda druga vrata. Ide nam okolo, on će skočiti okolo 100%. Glavni ja di je. Ne da te C4. Jebote, ubija sam ga. Ajme ovo klipa triba. Ajme, ubili smo Boga. Miliću koji je ovo drive by. Okreći se, pucaj. Šta vas pucaju? Dođi do ovih doli. Dokasan je, A ti ubija sam njih. Milić je ubio onako sve. Jer je auto crkva. Kako jebo? Kako je auto crkva? Ne se... A jeben ti auto, ti jebaj mrtvo.
Šta se izma... Oj me koji idu. Ajde, šući. Ajde, možete vi. Oj mi je koliko je glup auto. Nema veze. Ima još je. Come on, come on.